Posle skoro 24 sata puta, od čega su 15 časova proveli u avionu, fudbaleri Srbije doputovali su u Japan, gde ih očekuju dve utakmice. Jedna je prijateljskog karaktera protiv reprezentacije Jamajke, a druga u sklopu Kirin Kupa protiv domaćina reprezentacije Japana. Orlovi su se smestili u hotelu Ana Crown Plaza, a u subotu od 17.30 po lokalnom, odnosno 10.30 po srednjeevropskom vremenu, odradili su i prvi trening na stadionu u Kobeu, gde se igra ta prva utakmica protiv reprezentacije Jamajke. Japanci, kao i obično, ništa ne prepuštaju slučaju. Tako su i ovoga puta preduzeli rigorozne mere u suzbijanju širenja virusa COVID-19. Naši fudbaleri u hotelu Ana Crown Plaza imaju na raspolaganju dva sprata, a tu im je i 35. sprat, gde se, pored obroka, svakoga dana sprovodi i testiranje na virus korona. Izlazak iz hotela je moguć isključivo u situacijama kada se ide na treninge i na utakmice. Pogledajte u narednih nekoliko minuta detalje sa prvog treninga koji su Orlovi odradili na stadionu u Kobeu. 3 dana će sam vidjeti. Još. Što je lepo! Što je dobro, lepo. Ti je lopta. Duži za igranje fudbala. Marko, završen je prvi trening ovde u Kobeu. Kako ti se čini? Kakav je teren? Ajde, pre svega, to je onako najvažnije za sada. Pa što se tiče terena, stvarno fenomenalni uslovi su nas sačekali malo posle dužeg leta i onako specifičnih kontrola na aerodromu. Konačno smo dočekali da izađemo na teren. I za sad stvarno smo prezadovoljni. Nadam se da će uslovi ostati isti ovakvi do kraja. Kako si, stiže podrška sa strane od Rajkovića? Zadužen je za atmosferu, to je bitno. Pa dobro, on je generalno tu služi za atmosferu. Moramo imati nekog ko je zadužen za atmosferu u timu.
on će sutra biti zadužen za izjave. Ali atmosfera je lepa, atmosfera je baš dobra onako. Iako ovo nije najjača postava naša reprezentacija, ali svi se znate od ranije i savršeno se uklapate. Jeste. Ono što je ostalo od prvog okupljanja, od kad je mister preuzeo, to se nastavilo sad i na ovom drugom okupljanju i Bože zdravlje da sačuvam tu atmosferu i zadalje. Kako si spavao noćas? Da li si uopšte spavao? Pa ja sam jedan od onih koji je spavao sve vreme do sada, do treninga, tako da ja ću vjerovatno imati problema večeras. Vidjet ću. Dobro si odigrao onu prvu utakmicu koja je bila nezvanična i sad nas očekuju Jamajka i Japan. Prvo ta Jamajka onako nepoznanica za javnost, ali treba pružiti što bolje otpor. Jasno, mislim, generalno znamo koga predstavljamo, znamo težinu ovog grba i imat ćemo vremena da se upoznamo i sa jednim i sa drugim rivalom, nikog ne treba podcijeniti i svaku utakmicu odigrati maksimalno. Praktično tvoj povratak u reprezentaciju, računajući ono prethodno okupljanje, možda kad se najmanje nadao, usledio je poziv selektora Stajkovića. Jeste, ali kažem, voleo bih da mu se zahvaljujem više na terenu nego rečima, tako da mislim da ova polazna tačka sa tom nezvaničnom utakmicom jako dobra i nadam se da ću nastaviti u istom ritmu. Da sad si bio prekretnica u karijeri, čini mi se, onako digao si se posle toga. Pa jedna od prekretnica, da, generalno karijera je toliko dugačka da ima i uspona i padova, ali definitivno jedna jako dobra i odskočna, jako dobra i lepa odskočna daska za mene. Milane, sezona iza snova, rekao bih. Godina iza snova, trofej za najboljeg strelca ligi, a onda i poziv u A reprezentaciju. Tako je, kao što si rekao, sezona iza snova i kao šlag na tortu je došao i ovaj poziv u reprezentaciju. Želeo bih da se zahvalim misteru na pozivu i svim ljudima koji su zaslužni za moj uspeh u ovoj sezoni. Mnogo mi je drago što sam pozvan u A reprezentaciju. Kako ti se čini atmosfera u A timu? Pa atmosfera je odlična. Znam uglavnom sve igrače, tako da i od ranije i tu približno smo isti godina, tako da atmosfera je sjajna, ima sjajnih momaka, svi su sjajni momci, tako da nadam se da će do kraja biti dosta je takva atmosfera. Na tebi je da nastaviš ovu fenomenalnu golgetersku seriju iz domaće ligi i sada na dve utakmice u dresu sa državnim grbom. Tako, ja se iskreno nadam da ću nastaviti tu seriju golova. Moj neki, da kažem, san svakog sportista je da prvo zaigra za nacionalni tim, a posle, ako, pogotovo mi fudbaleri, ako uspemo da se upišemo i u strelce, mislim da nema veće radosti od toga, tako da ja se iskreno nadam da ću uspeti. Da li si imao u karijeri u životu duži put od ovog do Osake? Nisam iskreno, generalno uspeli smo da se odmorimo, tako da jedva smo čekali da izađemo i danas na prvi trening. Uslovi su, kao što vidimo, odlični, tako da ostaje nam da damo svoj maksimum ove dvije utakmice i da se vratimo kući sa pozitivnim rezultatima. Ajmo.
Bravo, tako je. Dobra. Ište još jedno živičko. Ajde. Dobra, ajde ste malo. Ajde, ajde. Put off every bit. Nacho. I think that's a good one.